say congratulations. Work so hard, forgot how to vacation. They ain't never had the dedication. Nikola i ljudi, danas ćemo da radimo neki izazov koji, ne znam, niste mi preporučili, ali ja se setio tog izazova. Znači, vidio sam na YouTube da rade to magični, Janko radio na sebe isto to. Neki izazov, ono kao, ne znam ja, kad Janko kaže šajim se, oni kao popiju čašu rakije ili šta već, limuna, ovo. I sad ja, znači ljudi, šta sam se setio sad da uradim. Znači ja, sad ću da, ne znam ja što, kako ja kažem, kada Janko kaže šajim se, ja ću da pojedem limun. Lemon bato, nema. Ali ovo će da bude katastrofa. Tako da ljudi, mi idemo u klip da vidimo šta će Janko da kaže, njegova prva tuča. Tako da, idemo. Čekaj, on je to 2 puta rekao šajim se. Lele, on odmah krenuo sa šajim se. Ništa ljudi, tu je limun, tu sam ja, tu je Janko koji kaže šajim se i ajde mi da krenemo da vidimo, joj. Ovo će biti kiselo. Ujebo mate, zubi počeli da bolu. Joj, suze krenule, brate. Idemo dalje. Lele, koliko će ovaj da kaže više šajim se, ja ne znam. Jao, Janko, šta mi radiš, brate? Čekaj, koji da izaberem, ajde ovaj najmanji. Brat, je mali, ne pitaj, brat, čovjek koti u stvari. Joj. Idemo. Jebote, dobar ovaj limun, nema šta. Prezvojio sam se, jebote živote. Jebote. Joj, sine. Ljudi. Mnogo je dobro, ovaj zdrav limun, da, nema šta. Jao, Janko, šta mi radiš, brate? Idemo dalje. Nastavljamo. Daj više ovo, mislim, ono, stvarno. Sam mi se usladio. Stani više, brate mili. Stani. Joj. Joj, sunski tvoj.
Ljudi, stanite samo minut, znači, sad ću se ja vratiti. I evo smo, znači, sad smo se vratili, tu smo i nastavljamo. Dobro. Rekao profesorki jedi govno, to nije lepo, Janko, mislim. Nisi trebao to reći, nije to lepo. Šajim se, a? Šajim se ljudi, šajim se. Šajim se ljudi, nema to, šajim se. Šajim se ljudi moji. Idemo dalje. Evo još jedno ovdje. Dobre. Dobre, ne. Jebomac. Što kiselo, ej. Idemo dalje. Dobro je, 5 na 5, pa i ja, brate, se vidim 5 na 5. Jebem ti matematiku. Sto 50-200, brate, znači, si ti normalan, brate. Bam s nogu. Bam s nogu je, s nogu je. A si ti opasan, brate mi, s bazuku. Ubije i moje, a i ubije i ostale. Mislim, brate, koliko to možda, znači koliko ti je u stvari lažeš. Ali ajde, brate, da ne bude nešto sad ovo, jel? Pravi drama. Beži, bre, takva drama. Idemo dalje. Bam. S nogu, a? Jebo si mu mater, a? Napunio si ga. Ćao. A, napunili ste, a? A meni je smiješno kako on to priča brzo, brate, kako on to može da priča.
Zuj, kurva. Razvali stolicu, jebote, živo. Lik vano razvalio stolicu, jebote. Eko ga cimnu. Kako to uspio? Kako si to uspio, brate, za ovu dum? Čuti, dobro, do sad nije ni rekao još ono šanse, brate, znači sad bio pojavio Bajlimu koji... još to me zubi bolu. Što, to je to? To je to, Ljudi, znači, ja ne mogu da verujem koliko je to toliko lagao, znači, svaka mu čast, brate, kako ono ispričao, kako se setio prvo toga je. Bravo. I ljudi, cenzura. To je to za ovaj klip. Ako vam se video, obavezno ga lajkujte, šerujte i subscribeujte se na kanal ako još niste. Ljudi, do sljedećeg klipa jedan veliki pozdrav. Ćao!